To nije naš problem i treba samo da se da smo koncentrisani na ono što se dešava na terenu. A sad šta će da bude na tribinama, ja se nadam da će zagrebačka publika bude toliko inteligentna da se ponaša kako treba. Isto to se nadam danas sutra kad budete igrali u Beogradu da će naša publika da bude. Ali mi tu ne možemo ništa da utičemo. Mi jedino što možemo da napravimo da damo pravi primer. Mi koji smo direktni učesnici tog meča, tog spektakla, da na terenu prođe sve ok. Znači da bude muška utakmica, prava utakmica, ali bez incidenata. Ni što se tiče nas, ni što se tiče vas. I to sam rekao odavno, da ja garantujem za moju reprezentaciju, za sebe, za ceo Fudbalski savez Srbije i za sve moje igrače da na terenu neće doći do incidenata. Bilo kakve prirode. I ako slučajno bude došlo do toga, to je sigurno, to sam i rekao, jer u svudu može sve da se desi, rekao sam, ko bude dobio crveni karton, može da ostane na terenu, jer ne sme da uđe u svlačionicu, jer ću ja da ga čekam tamo, i neće više da igra za reprezentaciju dok sam ja selektor. To je što mogu ja da napravim sa mojom reprezentacijom. Sad šta će da bude s druge strane, šta će da bude na tribinama, to mi ne možemo ništa da napravimo, ali mislim i da je ova organizacija do danas, kako je sve bilo i na aerodromu i to, i da sutra, da imamo potpuno povjerenje u hrvatsku vladu, u hrvatsku policiju, da tu ne može ništa da se desi. A uvek na tribinama ćeš naći 100-200 budala koji će nešto kaži. To tako će biti ovde, to će tako možda bude i u Srbiji. Ali to nas ne interesuje uopšte. Niti ovo što će desiti kod vas, niti ono što može da se desi kod nas. Mi na to ne možemo da utičemo. Prema tome, igramo mirne savesti i sve kao što hoćemo, koncentrisani samo na našu igru, želeći da se pobedi. Izvolite, pa Đo. Evo opet sportno. Vlado Guma, Nova TV. Siniša, evo, kad pogledate vaš zadnji red svjetski top klubovi, još da su svi koji moraju biti tu, to je nevjerojatno. Kad pogledamo Navalu, to je poprilično skromnije, slabije što se tiče klubova. Da li ova već godinama Srbija nema naprijed igrače koji su top klubovima kao u obrani? Da li je to čisto zbog generacije, neke stjeca okolnosti ili možda neka greška rada mladih selekcija? Pa da, to je mnogo čudno. Uopšte za našu zemlju, uopšte za Balkan i to sve da posebno u našoj zemlji koja uvek ima velike talente i to i uvek smo imali velike igrače i što se tiče na svim pozicijama, ali već nekoliko godina, jeste, to ste u pravu, da nemamo na tom mestu neko pravo rešenje. Ali dolaze neki novi momci koji sigurno imaju veliki kvalitet i sigurno ćete se i sutra na utakmici uveriti da ti momci imaju veliki kvalitet. Nemaju iskustvo, kao što mogu da imaju neki drugi vaši igrači, ali imaju mladost, imaju želju za dokazivanjem, imaju kvalitet i to je mnogo važno. Tako da, mislim, sa ovim igračama koji su sada tu reprezentaciji i neke druge koji su mlade reprezentacije koje ćemo da pozovemo, mislim da ćemo u narednih godinu dve dana sigurno dobiti igrače koji će imati veliku karijeru u fudbalu.